Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu. Danas ću da snimam game. Ok. Znači, ovo ću... Ok, ovo ću da snimam. Pokušao sam ovo ponoviti. Nisam ja baš tako dobar u ovome, pa zato... Ok, ovo igrica obožava. Basket boy, okay. Basket boy! No! Oh no! No, čekaj, ovaj kanaš to posebno. Moj novi rad. Ovo znam jako dobro.